Jao, da ги rasturimo svadbu. Ništa da ukradnu na snajku cipelu, jednu čizmu. Jednu čizmu da ju se uzme. Da go se uzme perika. Perika i suknjica. I ona suknjica. I ona samo dostane onaj deo. Da, samo onaj triko. Da. A Mika je pametan i Mika će kaže, pa čekaj, ja sam ti upoznao mandarinu. A ne veliki brat posle da zove Miku i da mu kaže to, ja sam tu upoznao sa crnu kosu. Ja sam se zaljubio u tvoju kosu. Ja volim crnku, a ne volim plavušu. Da. Gde ti je čizma? Kako tako Kako da te uzmem da pravim svadbu, a tvoja čizma je nema? Da, kupio sam ti čizmice. Kako to gubiš, ti nemaš pančenje. Da. Tako da ti kupim lanče do minđus, ti neće da ga sakriješ, nego će ga izgubiš. Buljina kupila, ne? Pa Buljina uzela Zorica lanče do dole od 2 metra. Kad ga skupiš, on izađe 3. Jel ga izgubila? I od ovog da ukradnu periku, da mu ukradnu brkovi. I brkovi i periku. Ili neko ko bagi mu šalu da se igra s njega. I Mika da mu kaže, jao tata, šta si se unakazio to, šta si se farbao ko jagnji, zar tako da mi dođeš na svadbu? I s njega da se Mika posvađa s oca. A ova sve da im to ukradne i periku i brkovi. Ne. On, otac ko bagim da se buni, šta ti je sine, zašto si uzeo ovu, jel nisi mogao neku drugu? Vi koliki rogovi imate? Ne ostaje. A oni se svi nadaju, znaš, će bude svadba, jedenje, pijenje, čak i za muziku planiraju. Oni se raduju, znaš, što će da piju. Te će pregledaju oni sad svoga Boga kad će gi brat. Napravimo mi sve slano da ne možda jer... Ama dobro, juče su dobro. Ono juče što odglumili ima, znaš šta? A Vera, stvarno mi se sviđa. Izdržali, bre. Mleko, sok i malo šampanjac. I da pomutiš na šta je ličelo. Ali popili ga, bre. Ne bi možda nosio da se nisam ufarbao. Pa ne bi nosio periku da se nisi ofarbao. Ne, pa on ima takvu kosu. Razumeš? Ko? Kebab? Kebab? Vidi samo na mesto ni brkovi. I brkovi da mu kradne i periku. Aj ovdje. Što ovdje? Ko bari čovjek? Sve u redu. Ne treba ništa? Ne, boli me noga se. Moram me boliti ovdje. 2 dana, drugi dan. Šleć? Ne, bilo je ono. Ajde, prvo svešću. Ne, pa mi treba kaži šta je treba. Će pojede osica. Pčela uču periku. Evo. Ali samo njena prisutnost je skoro. Zašto nisi stavio bijele čarape? Ove mi ispale prve. Vidio sam sinoć to kasno. Kaže onaj reper Popetu da služuje ili on ili ova Barbara. Jer njima ljudi najviše glasaju. To sam ti rekla. Da on misli da sve to narod njemu glasa, da je on nešto i on se došao da se reklamira, ja razumijem. Ali on sad kako ga mi lažemo, on misli da to narod glasa i on se prima na to, misli da je to. I on dobro to glumi, baš dobro tako šta radi. Ja isto uvijek nešto gledam.
imaju testove da sa paškandicom Kad smo tako odmah shvatili da nemamo telefona i ništa ni ne uhvatimo. Baš smo pričali se šta bi htjeli biti. Kako može ovo te teku? Gledali sam pričali. Sad,